Miki, daj mi vode. I evo ga Miki! Miki! Daj još jedno za tvog protivnika. Za tvog protivnika. Drkača kurca! Pa Miki, pa gde ćeš, sedi. Izvolite, sedite, ajmo. Izvolite. Ajmo, aplauz za prva dva borca, ajmo, aplauz. Bravo. Ček, to je moja voda, nemoj opet da piješ iz moje flaše. Prošli put kad je bio na live-u kod mene, pio mi iz limenke, tako da nemoj iz flačice da mi piješ, ja ću svoju flačicu da sklonim. Ovo je tvoje, izvoli. Hvala. Elen, dobrodošli. Bolje vas našli. Da li ste spremni za vaš meč? Spreman. Rođen spreman. I ja isto spreman da ti cepam po bugarsku skupštinu. Vidjet ćemo, ali ja sam tu jak. Nemoj da šapuće, ali ne čujte, moraš da mu kažeš, brate, je lepo da mu kažeš. Ja mislim da ću ja tebe da Miki, ne možeš da mu kažeš kao, šćepaću te ovo, niko neće ti verovati. Brale, znam da si me peckao prošli put. Sećam se vrlo toga. To su bili samo siti dobri. To li znači, jeli? Neće to da može, brate. Ne zove me džabe Miki, brate, ti jasno, brate. Pa, ne zove mene za džabe ti si meni more, jaka, vidiš kako bijem, pa će vidiš kako bijem, brate. Zamenik Bruce Lee-a, brate. Ja ome učio. Brate, Miki, to je baš napao jako. Vidjet ćeš i sam, brate. Kako ćeš ti odgovoriti na ovo, brate? Pa, ja kažem samo... Ja kažem samo da je za neke dobre večer. Pa, brate, ali ne se sad pobijete pre meča, brate. Ne, ja samo lagani potezi. Lagani potezi? Ja kažem da je samo za neke, da će samo za nekog biti dobre veče, a za njega neće. Ja mislim, Miki, ne bih da palim vatru, ali mislim da je rekao da će te presvuče od batina. Vidim, ali odbrojavati se život za 50,000 seconds. Pa ne znam, meni na satu piše da sam mrtav već, tako da... I meni isto piše, tako da vidjet ćemo ko kosi, ko vodu nosi. Dobro, vidjet ćemo. Okej, ovako, recite mi, hoću da čujem tvoje iskreno mišljenje o tvom protivniku. Znači sad sediš tebe... On je lagana maca za mene. Ti da završim pitanje, bre, Miki, pa ne možemo raditi ovako intervju, brate, šta ti je? Izvinjavamo se, gospodin. Znači, prvi put sediš sa njim face to face, znači imaš priliku da mu kažeš sve što ti na umu. Šta si mislio u ovih proteklih par dana dok si se spremao, šta ti je bilo u glavi i kako je tvoje mišljenje o ovom ovde neprijatelju tvom? Ovako, najbitnije od svega, kada uđem u ring, da ću da te satrajem od batina. Ne sekiraj se. Čim uđem, samo udaram. Šibam, brate, nema šta. A kad sam trenirao, veliki pozdrav za Pirot, moj grad. Idemo! Rotpi, ajmo si double u četu za Pirot! Ajmo! Ideju! Dobro? Šta sam teo da ti kažem, kad sam trenirao sa mojim prijateljem, uvek mi je govorio samo udarac sine i ništa drugo. Samo jako i da te smlatim sve pred svima, da ti se smeju. Okej, Buraz, Miki te je baš popišao sad, brate, ono... Ja sam trenirao u Banovcima, meni su rekli u Banovcima da samo jebem i ne vadim, tako da vidjet ćemo. To je jedino što ti je ostalo, brate. Okej. Vidjet ćemo. Brate, jel tebe strah da će onda te spopane ono kao malo pored tuče? Ja sam otporan na bolovi, ne sekiraj se. Imam udarac brzina 40 km na sat u sekundi, brate. Pa ubićete, brate. Vidjet ćemo. A gledaj, sad mene zanima šta si ti mislio o svom protivniku. Da li si u fazonu kao like šmokne, lagano ću ga dobiti? Pa ja sam stavio njegovu facu na džak i onda sam udario. Što sam se usro. Tako da. Pa, usrećem se. Neće, brate. Vidjet ćemo. Sad mene zanima, Miki. Gledaj ovako. Ja sam morao nešto da primetim u vašim videima kad ste se spremali i sve to. Ti si imao moment kad ti je bilo teško. Da li si prevozišao taj moment i da li si spreman? Da li ako te on udari, ćeš opet da ti padne teško ili ćeš da ga iznabadaš da će se razbesniš? Ne smem da plačem. Najbitnije od svega da ću da te smlatim ovim rukama. Viš ove ruke moje? Sa ovih zlatnih ruku osvojit ću tu nagradu da te smlatim sve i da te ubijem. Aj, udari me u rame da osjetim ja kako je. Bre! Izvinjavam se. To je bitno da se samo bije. Šibam, brate. Aj ti? Bre! Brate, pa vi ste ozbiljni, brate, vi ste se spremali ozbiljno, a? Spremi taj zub, brate, čekaj. Vidjet ćemo. Spremi taj nos, ostaćeš bez njega. Ne, moj nos je jači od tvojeg. Vidjet ćemo. Je li tvoj nos jači od njegovog zuba, brate? Ma jači od njegove glave, već. Jači od glave? Tako je. Vidjet ćemo, ja imam bosansku glavu, tako da... A ja imam srpsku glavu. Ti imaš srpski kurac, Miki, je li tako? Dobre, davno me u četu, moram srpski kurac. Ele, ovako. Spremali ste se obojica? Jesmo. Kako je tvoje pripremanje izgledalo? Da li su tvoje pripreme, da li misliš da su bile dovoljne da njemu izuješ? Imam jednog kolegu koji me je jako dobro spremao. On je 2 godine mlađi od mene. Okej. Ali ima iskustvo pošto trenira kickboks. Znači kidaju. Molim? Kidaju. Šta je be?
Koga ćeš ti dete. kidarom da nazivaš? Ček, dobro. Mislim da je malo dete. A, malo Mala dete, maca. 18 godina imao taj lik. Pa malo dete za A, dete. misliš, brate? Yes. Čekaj, 18 godina? Da. Pa to mala maca. Mala mac? Ali ima brzinu, isto kao i ja, Pa, da te ne smatim sve. Mene zovu Tyson Fury. tako A mene da zovu Rocky Balboa. Pa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. A čekaj, Miki, koja je tvoja pesma za izlazak? Samo nam reci. Rocky Balboa, I Rocky Tiger. Balboa, šta? I Tiger. I Tiger! Rocky Balboa, koja je tvoja pesma za izlazak? MC Stojan bičuje me. Bičuj me! Bićova ću ja tebe, ne brini se. Pa dobro, vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko će koga Vidjet izaći. ćemo, Umre, brate, umre. ne boj se ti. A čekaj, ćeš da ga bičuješ kao seksualno ili kao ono... Bićova ga glavu, brate, od po 4, Ja 5 ću da se svakako. on Ajde, pada. učutkaj ti je momka, ne možeš da ometa, brate, ovako. Šta si rekao, ćeš seksualno ili neseksualno? Brate, samo udarci, ne seksualno. Neseksualno. Pa nismo došli se seksamo, brate, došli se bijemo, brate. Pa ne znam ja. Pa ne znam, misli, gledaj, on je drkač kurca, nije Tako bez je. razloga drkač kurca. Tako je. Tako da, ja imam neki osjećaj To je titula. da... Ja sam Respekt, pravilno. double. A ja imam osjećaj da ako on krene da gubi meč, da će on između runde skine rukavice i krene da te... Pa može Da ti samo da kajgrovi. sanja gore, brate. Dobro, vidjet ćemo ko će Vidjet biti ćemo. gol. Jel imaš ti taktiku ako kreneš da gubiš? Ili da li uopšte razmatraš da ćeš da kreneš da Pa gubiš? mislim da neće. Misliš da nećeš? Da. Gotov si si. Mislim da će mi biti jako lagano. Lagano, ali Koliko juče. rundi procenjaš da će da bude? Pa maks 2. Ja mislim da će biti kod mene maks jedna i gotovo si. Vidjet ćemo. Miki, on kaže da te gasi u 2 runde. Nema. Evo Neće ti Stojko ugašamo u prvoj, Bobanović. ali čisto. Stojko Bobanović? Čekate on. Ubre. Vidjet ćemo, Ubre. vidjet Še u baru. Pa kao, ćemo. Njega brate. čeka jedan drugi stvar. A na što mene zanima, jel će Julija Diamond da bude sa tobom u... Hoće. I šta, jel će da ti malo pomaže, te motiviše? Pa hoće, Jel ti motiviše. obećala godinu dana besplatnog OnlyFansa ako pobediš? Da. A, ćeš da ga drkaš, a? Imaću da drkam celu godinu. Celu godinu, da, četo za drkanje, celo, bravo. Miki, ali ti hoćeš da ti stavimo neku tetu finu da ti da OnlyFans godinu dana, da možeš i ti da drkaš godinu dana? Nema on sa Nisam čim. ja iz tog fazona. Nisi s tog fazona. Šta nema on? Nema on sa čim. Nema on? Rekao da imaš mali. Alo, obezbeđenje. Pa, i dalje mislim Obezbeđenje, da imaš dođi, obezbeđenje, dođi. Viđo? Samo upozorenje. Ajde, Stivan. Ja sam dobar, ne skiraj se baš. Okay. Moramo da primirujemo da slučajno ne dođe do nekog incidenta, jer su nam ipak borci agresivni, spremni da ujedaju, tako da moramo sve držati pod kontrolom da se ne desi nešto tipa da se slučajno ne pogode flašom ili nešto tako. Ne, Miki, nisam iz tog fazona. civilizovano, Civilizovano. Ruke su samo stegnute. drkanje, jel tako? Tako je. Tako je, normalno. Elem, rekli smo, ti kažeš 2 runde, ti kažeš da ga završaš u jednoj. U jednoj rundi minut i 10 sekundi. Vidjet ćemo. Ja kažem da si gotov za manje od minuta. Gledaj, mi smo gledali tvoje udarce. Nisi mi dorastao. I deluju ti udarci kao da mogu da nanesu štetu, okej? Pa dobro. Izgledaš ovdje, jesi sparingovao. Pa jesam. Tebe je Gagi udarao u facu Da. i ti si se smejao. Da. Znači, Ja ne tako- osjetim bol. Imun sam na bol. Čega osjetiš od mene, ne boj se. Dobro, vidjet Či ga ćemo. osjetio tebe, a? Osjetit ćeš ga, brate, ima da Vidjet plačeš ćemo. ko mala A maca. reci mi, kakve su ti pripreme za meč? Da li si smanjio koliko drkaš da bi sačuvao snagu ili Pa si... jesam. Jesi? Da. Da se ne trošim previše. Dobro je. Pa ne, zato što znam koliko si rekao da drkaš dnevno? 5 puta? 5 puta. 5 puta. Sad Da. si smanjio na? Na 2 puta. Na 2 puta? Da. Okej. Rizikovao sam. Izgleda se ozbiljno posvetio ovom boks meču. Lepo. Čekaj, imam Ma ovdje šta neka ozbiljno, pitanja. on se smeje, brate, on nema veze s tim, brate. On će Vidjet da ćemo. pukne. Ovako. Zvečka. Koliko često ste mislili na vašeg protivnika kad ostanete sami? Miki. Šta da kažemo, sem kad udaram u prazninu, brzina jaka, brate. Okej, ti? Ja kažem često jer mi je bukvalno bio na Aj, džak. si drkao na njega? Ne, nego Ne. sam ga udario i sve Aha, snage. Pocepao okej. sam ceo džak. Okej. Da li spavate mirno kako ste saznali ime protivnika? Lagano. Ja mislim da tebi laknulo kad si saznao ko ti je protivnik. Naravno, brate, spavao ko zapet. Jeste bio u fazonu koja je pička, brate, u sreću Gorbatina? Tako je, brate moj. Šta je Ja on, sam P, još I? lakši. Č, K, A. Dobro, Ja samo kažem da sam Pussy Destroyer, tako Ti si Pussy Destroyer? Tako je. Uj, Tako da jebot. ću ga uništim. Dobro, a ti, da li spavaš mirno od kad znaš da se biješ protivnika? Najlaganije. Najlaganije, a? U snovima ga ubijam, tako Čekaj, si godište već? 2004. 2004. 2004. Brate, isto godište, kila, 63. 63. 64. Opa, ozbiljni ste, a? Da. Nekako. Okej, dablove. Ajmo dalje. Da vidimo. Da li, Miki, planiraš da kreneš malo ozbiljnije se baviš boksom kada
Razmislit ću u skorije vreme. A šta ako te dobije? Vežbaću, imat ćemo rivalstvo ponovo, sine moj. Može, ja Jesi sam prihvatiti za revanš. revanš ako bude? Jesam. Jes? Hoćeš? Prihvatam. Hoćeš? Na beton, sine. I poslije pitanje, da li će ti ići na nokaut ili, kako zove, odluku sudija, vratno nokaut, je li tako? Nokaut. Nokaut. Bravo. Ima da ga nokotiramo. Pa, Bravo. I ja ću njega. Da li ste spremni za vaš meč? Da. Znači, Evo, polupat ćete spremno. jedan... Miki, polako, nemoj da ga gledaš. Mislim, gledaj ga, ali nemoj toliko jako, brate. Usreće se čovjek, brate. Nije mu svejedno. Pa neću, Znam. preće samo. Slabo mu je njemu srce, brate. Okej. Da li možemo dobijemo jedan aplauz za Mikija i Drkača Kurca? Bravo. Ajmo ovdje, dođite ovdje ispred. Ovdje, dođite ovdje ispred. Jedan face-off ako može. Gledajte jedan u drugog. Izvolite ovdje, gledajte jedan u drugog. Samo polako. Priđi ti malo. Polako, nemojte. Miki, digni ruke samo na Miki. Reci mu šta misliš, Gdje si pošao, malo? Gdje si be pošao, mali? Gdje si pošao? Gdje si pošao? Halo! Žao be! Halo, Nemoj bre, sad da te obezbeđenje, trebaju moja, kao sklonite ih, malo ovo je, bre, morate intervenisati, ovi nisu normalni. te probati kao malo mac. Ej, Piki, reguliši Mike. Eto sad. Okej. Spasli su te, ali u Spasu te, Miki, lik te provocira si calo. Đavo bre! Vidiš ko se kačiš, bre? O, Miki, polako. Mora, bre. Polako, Miki. Dobro, polako. Hvala ti što si bio, brate, sačekaj tu sa strane. I ti hvala što si bio. Ništa. Slobodni ste.